duši te svetom nosim i Dunavom ja ponosim. Sa tvrđave pogled jedan života je vredan. Sanjam tvoje bulevare, Frušku goru, fijakere i noći uz tamburaše, dok ljubimo lepe snaše. A jutrom uz prvu rosu, dok milujem njenu kosu. Samo taj trenutak jedan života je vredan. Sve ulice i mostovi, jednog dana sve sjećanje posta. Novi Sade, gde si sada, u tebi mi srećna duša osta. U tebi mi srećna duša osta. Novi Sade, grade mili, srećni smo u tebi bili. A sad lutam danju noću i na kraju tebi doću. U duši te svetom nosim i Dunavom ja ponosim. Sa tvrđave pogled jedan života je vredan. Sanjam tvoje bulevare, Frušku goru, fijakere i noći uz tamburaše, dok ljubimo lepe snaše. A jutrom uz prvu rosu, dok milujem njenu kosu. Samo taj trenutak jedan života je vredan. Novi Sade, grade mili, srećni smo u tebi bili. A sad lutam danju noću i na kraju tebi doću. U duši te svetom nosim i Dunavom ja ponosim. Sa tvrđave pogled jedan života je vredan. Sanjam tvoje bulevare, Frušku goru, fijakere i noći uz tamburaše, dok ljubimo lepe snaše. A jutrom uz prvu rosu, dok milujem njenu kosu. Samo taj trenutak jedan života je vredan. Samo taj trenutak jedan. Moje prvo pravo profesionalno angažovanje u Americi počinje pozivom od strane jedne advertising agencije da me oni isprobaju da li sam ja sposoban da ilustrujem ono šta je njima trebalo. To su bili layouti za hranu, najveće u stvari kompanije US Food. I oni su mi, znači, dali neki papir i 3-4 flomastera. Kako je izgledalo taj prvi tvoj ulazak u tu zgradu među te ljude? Kako to izgledalo? Pa sigurno fascinantno, zato što zgrada se nalazi u samom centru Čikaga. Sve te advertising agencije gledaju da imaju onako malo luksuzne ofise sa umetnicima okolo, ti umetnički neki interijer koji će da sve te umetnike inspiriše da rade što bolji posao. Znači, ja sam došao tamo, voleli su mnogo moje ikone, videli su da ja imam dara preko ikona. Znači, rešili su da me isprobaju, dali su mi, znači, te flomastere, papir i rekli su mi, uradi nam jedan layout i dođi u ponedeljak. Znači, mi ćemo da vidimo da li si ti sposoban da radiš sa nas. I ja sam to i uradio, znači otišao sam kući, pošto nisam imao boje, sve, samo tih 3-4 flomastera, a naravno za jedan dobar layout, ilustraciju layouta, bilo je potrebno da imam malo više boja od 3-4. I
baš, pošto znači nisam imao boje, video sam šminku od moga prijatelja Zorana, kod koga sam odseo prvih par meseci i uzeo sam onako na prstom na šminku te nijanse, naneo na papir, uzeo flomastere, napravio neku picu na stolu sa čašama, flašama, naslov napravio Taste what's next. Bum, tras. Završio ilustraciju tog layouta. U ponedeljak otišao tamo u advertising kompaniju. Taj gazda me dočekao i njemu se dopalo to, ali on mi je rekao, ja moram da pokažem i mom kreativnom timu. I on je pokazao taj rad moj i oni su došli i rekli, ti možeš da ostaneš sa nama odmah. U kompaniji dok sam bio, ja sam se raspitao u tom kreativnom timu od artista koji su radili sa mnom, koja je mušterija najbolja, ko najbolje plaća u advertisingu. Oni su mi rekli Marlboro. Ja sam rekao, pa ja ću da radim za Marlboro onda. A oni su me pogledali i rekli, ne, Duk, ti ne možeš da radiš za Marlboro, ti si došao pre 3 godine u Ameriku. To se nije desilo da će oni da uzmu stranca da radi za njihovu kompaniju. Oni hoće čoveka koji je sa njima zajedno išao u školu, zajedno su jeli, pili, znaju da mogu da računaju na njega, poznaju čoveka. Znači, oni hoće jednostavno da nemaju nikakav rizik. Ja sam mislio, pa zašto ja da ne probam? Tako sam ja za pravo čudo dobio posao da radim za Marlboro. Baš za Marlboro? Baš za Marlboro. I to je bio kao neki moj san koji sam ja ostvario, zato što ja kad sam bio klinac, ja sam uvek crtao moga oca koji je imao zeleni šešir i crtao sam ga kako jaše naše konja. U Čurugu mi smo imali konja i on je onako nekad jahao. To mi je ostalo i uvek sam ga crtao tako na konju. I ko bi to rekao da će moje, znači, radove da gleda ceo svet. To se desilo, to je zaista čudo. Da jedan dečko, znaš, iz Čuruga dođe preko Novog Sada, pa preko Beograda, pa dođe, sedne u centar Čikaga na ne znam koji je to sprat, 30. 40. gde smo imali mi studio sav u staklu i taj naš studio je gledao sa jedne strane Lake Michigan, a sa druge strane najpoznatiju ulicu Michigan Avenue. Come on everybody, wake up everybody, let's go dance. Chicago spava, ovo je noć za lude sne. Po kiši pevam, po kiši igram, ludi ritam zove me. Ovo je noć, Chicago spava, ovo je noć za lude sne. Po kiši pevam, po kiši igram, ludi ritam zove me. Come on everybody! Dancing shoes, igramo rock, pevamo blues, ruke gore,
igrajmo sve do zore. Dancing shoes, igramo rock, pevamo blues, ruke gore, igrajmo sve do zore. Muzika je uvek bila sastavni deo mog života. Znači, i prva šansa da ja snimam, to jest da rekordujem u studiju je bila kada su dvojica mojih drugara došli i pitali me za... Trebalo im je jedan deo pesme gde se repuje, znači treba je neko da repuje u pesmi i ja, pošto sam uvek bio dobar u pisanju i ja sam im rekao da bi mogao ja da probam u studiju da odrepujem nešto. Number one, za sve klince nole san. Tokio, Peking, Stockholm, Moskva, Severna i Južna Koreja. Svi te vole, svi te bodre, Eskimi i planeta cela. Zato nole, ovo je himna beloga sporta, rata i mira. U boj krenimo junaci svi, do pobede uz tebe smo nole mi. Srpski ponos, srpska vika, tako nema... To je bila pesma himna Novaku Đokoviću koju je napisao Srđan Ivković. Number one, za sve klince nole je san. I to je oduševilo producente i producent je voleo taj deo i predložio mi je da možemo da snimimo i neku pesmu, da probamo nešto. I ja sam pristao, tako da snimili smo Sunshine i pesmu Radio i još neke pesme. Mene žene, kao da sam Tito, u džepu je krupno, nikada sitno, pritom uvek je bitno, što sam uvek iskren, nikada gistro. Duki, mnogi me znaju, zavide mnogo pa okolo laju. Prošetaj malo, čućeš za Duka, taj pravi najbolje žurke u kraju. Žurka nek traje, nek kraja nema, ladies and gentlemen, ludilo se sprema. Dealer sam sreće, moja je šema, da delim sreću svakom ko je nema. Mi kasa su kasa, moja je gajba, svakoga vikenda Copacabana. Pinja kolada, ispod suncobrana, bazen je pun lepih seksi dama. Ja sam izdao prvi dupli album pop evergreen žanra u dijaspori. Album se zove Svetsko kolo. Znači, to je dupli album, imamo 16 pesama, pop, evergreen žanra. Vidi ovako, ja sam odrastao uz Pink Floyd, Zeppelin, Bob Dylan, Janis Joplin, Jethro Tull. I prosto prirodno je bilo da ja ću da snimam tu vrstu muzike, sličnu vrstu muzike, tako da se pop muzika nametnula prirodno kao moj žanr. Istući me kad se jednom u Beograd vratim, srce će me vući da na Kalemeg da svratim. Prošao sam pola sveta, spatio kasno, sve što imam u žaludje jer te volim strašno. Moj grad, gledam puna srca Dunav i Savu. Moj grad, pored pobednika krunišem slavu. Moj grad, po lepote